Ide vreme, ruku. Kako je drugirano? Evo. Živim dejte. Meni predava Milijana. Ovo moj. Žena je bustra, naša mala bustra, doći će nam Imamo jednu nastavnicu, a to se zovemo je Kuela. Kuela znači devojka. Vera. Pravi se vid, pa ću ja da ti dam karton. Samo da završim sve. Možete sve početi. Ajde, slikate. Nastavnici, on mi je računio, moramo... Ništa u glinu nemojte da stavljate. Sve pokupite, to izbacite sa gline. Završila sam. A naravno sve. Ja pravim.